vidimo. Eto! O ne, čija je to smrdljiva čarapa? A ne mogu da dišem. Uzmite kartice. Nadam se da ću imati sreće. Molim te. Jao, prokletstvo. To, slobodan sam. Ja mogu da odbijem to. Neću da ližem ovu čarapu. Ajde, Wednesday, ti si prva. Jao, kakav užas. Dobro, uradit ću to samo zbog vas. O ne. Jao, povratit ću. Jaka sam, uradila sam to. Ko je sljedeći? Ne ja. Recite da je to šala, molim vas. Jao, kako ću da zagrizam ovu smrdljivu čarapu? Odvratno! Znam! Treba oprati čarapu u svojoj maloj veš mašini. Sipat ću prašak. Tako je. A zatim ću staviti čarapu unutra. Jao, kako smrdi! Odvratno! Fuj, gadno mi je čak i da je pipam. Odlično, uključujem i čekam. Uskoro će čarapa biti kao nova. O, to je to. Može da se vadi. Kako dobar miris. Odlično. A sad ću je popeglati. Dakle, spremna sam da probam. Pa, ne mogu da kažem da je ukusna, ali barem ne smrdi. Jao, nisi morala da je gutaš. Hej, 3, 2, 1, otvaramo! Wow, dobili smo tortu, cool! 3, 2, 1, kartice! Da, imala sam sreće. Da jedem tortu? Dobro. O ne, nemam sreće. Hej, Mike, igra je pošteno. Torta ide meni. Wow, izgleda jako dobro. A ukus je još bolji. Ovaj fil je divan. Oduševljena sam. Wednesday, sad ti, izvoli. Hej, Mike, skloni se. Pa, sad ću je probati. O, ne mogu da verujem. Torta je ukusna. Wednesday, daj mi barem malo da probam, molim te. Dobro, sam si tražio. Izvoli, Mike. Prijatno. Eto ti, druže. O ne, jadan Mike. Ne vidim ništa. Ali zapravo, to je ukusno. Sviđa mi se. Hoćeš da probaš? Ne moraš. Da vidimo. Wow, koliko žele očiju. Cool. Ne zaboravite na kartice. Jao, nadam se da ću imati sreće. I... O ne, zašto? Haha. A ja sam imao sreće. Odlična kartica. Dakle, spreman sam. Što je? Mike, ja sam prva. Obožavam želoči. O da, polizat ću svako oko. O, oduševljena sam. To je mnogo dobro. Wednesday, fuj, to izgleda jako gadno. Čekaj, Wednesday. Mislim da je dovoljno. Prestani, molim te. Sad je moj red. Daj mi to. Ne, još nisam završila, vrati. Jao, zavrtelo mi se u glavi. Ups, baš nezgodno je spalo. Šta je to bilo? Koliko žele očiju. Mirno, Mike, sama ću te nahraniti. Hajde. Može. Predobro.
Hvala puno. To je zaista ukusno. Hajde, otvaraj brže. Šta? Devojke, gledajte, ovu žvaku već neko jeo pre nas. Odvratno. Fuj, sklonite od mene. Drugari, uzimamo kartice. Dobro je. A šta je kod mene? Ne, neću da jedem tu žvaku. O ne, užasna kartica. Neću. Hajde, Mike, moraš, ti počinješ. O ne, muka mi je od jednog pogleda na tu žvaku. Jao, ne mogu da verujem da sam uradio to. Gotovo, Enid, sad ti. Je li to obavezno? Jao, fuj. Sad su tu još i Majkove sline. Ne, to je iznad mojih snaga. Ne mogu. Enid, moraš. Hajde. Dobro, pošto tako verujete u mene, uradit ću to. Poželite mi sreću. Znate? A to je baš ukusno. Nisam očekivala. Jao, kako to radiš? Gledajte, mogu naduvati čak i balon. Cool! Hajde da se igramo. To je zaista zabavno. Cool. Hajde, naduvat ću još malo. I još. Cool! O da, oduševljen sam. Neću se zaustaviti. Wow, koliko balona, nevjerovatno. Pitam se šta je tamo. Da vidimo. O ne, to je crvena paprika. Mirno, hajde uzmite kartice. Čekajte, prvo moram sve promešati. Aha, da, tako je. Sada možete da uzmete. Uzet ću ovu. Ništa, dobro je. O ne. Šta je onda kod mene? Znam. Sad čekajte. Gledajte, kod mene isto ništa. Što, Enid, to nije fair. Što je? Dobro. Poješću tu papriku. Mike, evo tvoje paprike. Hajde. Verujem u tebe. Gotovo, nije mi ništa. Bravo, Mike. Baci kocku. Pa ne. What do you want? To nije fair. Hajde, poliži sad. Kako ljuto! Ne paniči, imam frižider, a tačniji led. Sad ću ti pomoći, Mike, sačekaj. O da, kakvo olakšanje. To baš prija. Nema na čemu. Enid, sad ti. Drži se. Dobro, bitno je da ne paničim, sve će biti u redu. Mogu ja to? O ne, osjećam vatru. Nije mi dobro. Pazite, kako vruće. Dobro je. Mene nije zakačilo. A mene jeste. Ups. Mike, hajde otvaraj. Dobro. O ne, šta je to? Ne mogu da verujem. Dobro, hajde da uzmemo kartice. Ja sam spašana. O ne, samo ne to. Da pojedem larve, lako. Hajde, Mike, ti počinješ. Želim sreću. O ne, to izgleda jako odvratno. Kakav užas. Neću više. Šta? Nemojte mi reći da je na mojoj glavi. U pomoć. Pa šta vam je? To je mali insekat. Eto, sve u redu. Uzimam to, jer je sad moj red. Znam šta ću da uradim. Treba ih malo ispeći. Tako će mi biti mnogo prijatnije da ih jedem. Gotovo. Sada mogu probati.
Ukus je super. O, da. Zadovoljna sam. Kakav užas. A diši, Mike, diši, sve u redu? Drugari, završila sam. Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene je srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojela. Enid, jedi sad ti. Dobro, sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday, kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Ta je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar. A bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i skupat ću se u cornflakesu. O, kako prija! Blago meni! O, za malo da zaboravim na patkicu. Super!
A sada mogu početi da jedem. Oh, prelepo. Je li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. Kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da. Došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Šta ti je? Drugari smo. Ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. Topi se ustima. Ekstra. Mike, sad ti? Konačno, toliko dugo sam čekao to. Krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. To je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. Da, čokolada ne može biti ružna. Štete što nemam više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. Da, ukus je divan. Sviđa mi se. Mike, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gdje je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. Ne, gubimo signal. Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo. Ćao, Besu. Ćao, Tugo. Hajde da otvorimo i vidimo šta nas čeka. To su buba švabe. Ćao, lepotice. Dobro, sad ćemo da vidimo ko će da ih jede. Ne. Ja ću ostati gladna. Ne. Hajde ponovo da izvučemo kartice. Neću da ližem ove buba švabe. Ma dajte, to je lako. Dođi ovamo.
Jao, nećete pobeći od mene. Eto vam. Jo, kad ću se smiriti? Da vidimo. Da, prebio sam jednu bubašvabu. Sad ću je polizati. Oh my. Dakle, da vidimo. Kako gadno. Radost, sad ti. Ne plači, Tugo. Sad ćemo izlečiti bubašvabu. Gledaj pažljivo. Dakle, doktor je spreman. Počinjemo. Ok. I udarac. O ne, izgleda da je ne možemo spasiti. Jao, šta sam uradila? Hajde, hajde, dođi sebi, molim te. I još jednom. Hajde. O ne, požar. Ostalo još gore. Ups, ništa nije ostalo od bubašvabe. Kako da pojedem to? Dobro, probat ću malo. Uj, kako odvratno. Jadna ja. Idemo dalje. Eci, peci, pec, tici, mali, zec. Wow, kako lepa torta. Uzmite kartice. Hvala. Dakle, ja ću jesti tortu, to. Ja opet nemam sreće. Odlično. Tortu sigurno neće odbiti. Ja ću je prvi liznuti. I jedva čekam. O da, to je prelepo. Izgleda da je se bes malo zaneo. Sad ću mu pomoći. Njam, njam, njam. Hej, Radost, vrati mi tortu, odmah. Ne možem, već si liznao tortu, sad je mu red. Onda je niko neće dobiti, jel ti jasno? Bes, šta radiš? Prestani, plašiš nas. Izvinjavam se, nisam mogao da odolim. Jao, kako tužno. Jadna torta. Smiri se, Tugo. Eto, sad možeš jesti. Dobro, probat ću malo. Šteta što torta ne izgleda privlačno. Ali... i dalje ukusna. Tugo, ne plači, posluži se. Hvala puno. A ti ne možeš. O da, torta je divna. Mogu li ja da vidim? Wow, dobili smo marshmallow. Daj kartice, Tugo. Otvaramo. Ja, opet ništa. Hoćete da pojede marshmallow? Vrlo rado. Ja ću ga polizati. Baci kocku. Znate šta? Ja imam štapić. Sa njim će biti baš zgodno jesti marshmallow. Da, tako je. Samo ga treba malo ispeći. Hajde, Besu, iznerviraj se. Hajde. Nećeš? Dobro, onda imam ideju. Vidi, to je tvoja omiljena slika, jel da? A gledaj šta ću sada uraditi. Što radiš? Vidi, sad si još lepši, jel da? Kako si mogla? Kako si me iznervirala? Da, to je druga stvar. Sad ću ispeći svoj marshmallow. Ups. Izgleda da sam preterala. Moj marshmallow izgoreo. Uj, sad više nije lep. Smiri
se, to je bila šala. Smiri se, molim te. Jo, sve je spalio. Ne, nisam. Samo sam ispekao sve komade odjednom. Unutra su baš ukusne. Vidi, samo ne treba jesti crnu koru. Neću ti dati. Da vidimo. O, ja obožavam ljutu papriku. Uzmite kartice. Šta? Ne. Ne podnosim ljuto. Prokletstvo, nemam sreće. Dobro, ja već znam šta će biti. Ova paprika je mnogo ljuta. Gotovo, uspela sam. To nije bilo teško. To se ne računa. Moraš polizati papriku iznutra. Hajde, tako će biti lepše. O ne, samo ne to. Ajoj, kako peče? Dajte mi vode brže. Hvala. Ali čaša je prazna. Što? Nisam mogla da pomognem. Ja sam beskorisna. O, tugo, baš si mi pomogla. Hvala. Tvoje suze su najlepše, ali nisu ukusne. Hvala. O ne, verovatno ću umreti. Paprika je jako ljuta. Poželite mi sreću. Plašim se. Mamice. Kako ljuto. Jadna. Sad ćemo ti pomoći, ne brini. Hajmo kod frižidera. Srećno. Hajde još malo. Eto, to je hladno. Biće ti bolje. Kako dobro. Tako je zaista mnogo bolje. Hvala, radost. Let's go! Wow, kako veliki sladoled. Hej, drugari, a šta je sa karticama? Let's go! Tugo, bez. A sada da vidimo. Da, blago meni. I meni. Samo radost nije imalo sreće. Nema veze. Svakako sam srećna zbog vas. Okay. Hajde, probaj. Izgleda super. Daj mi da probam. Ne može, to je moj sladoled. O, baš je lep. O da, oduševljen sam. Čekaj, a šta bi sa mnom? Skoro si sve pojela. A ja? Ne brini, Tugo. Sad ću rešiti taj problem. Hej, druže, budi dobar, daj sladoled. Jel čuješ kome kažem? Ne može, nisam završio. Dovoljno ti je bilo, Tugo, pomozi mi. Hvala, radost. To je mnogo slatko i lepo. Baš ukusno. I hladno. Smrzla sam se. O ne! Šta da radimo? Treba hitno ugrejati Tugu. Odlično, kapa. To treba pomoći. Tugo, kako si? O ne, to ne pomaže. Treba smisliti još nešto. Znam. Hajde, moraš pomoći Besu. Hajde, treba nam tvoja vatra. Jel to sve šta možeš? Da, sad je super. Bravo. Tugo, postaće ti bolje? Kako prija. Hvala, prijatelji. To je baš lepo od vas. Baš nam je drago što si se vratila. Mogu li ja otvoriti? Neverovatno. Jeste nekad probali tako veliku lizalicu? Moći ću da je probam. A ja ću da je zagrizem. Imat ću sreće drugi put, nema veze. Prijatno vam, prijatelji. Kako je teška. Thank you. I lepa. Baš mi se sviđa.
Oduševljena sam. Jao, kad će već završiti? Hoću ja lizalicu. Hoćeš da igramo Uno? Šta? Izgubio sam, kako to? A sada, hajde da pevamo. Prestani. Sad ću te pobediti. Ne može. Umorila sam se da je ližem. Hajde već. Uzmi je, ne mogu više. Konačno. Jedva čekam da probam. Moj zubi. Kako je tvrda ova lizalica. Sad ću je razbiti. Tako je. Eto ti još. Oh my god. Ne boj se, Tugo, sve u redu? Da, tako je. Baš je slatka. Ma dajte, poslužite se. Very Hvala, to je baš lepo od tebe.